sehr gut. Sigurno vidim cijela glava u njegovim ustima. Ne pomera se žaba. To vidim. Biće sve u redu, jednog dana će smisliti. No, uče je ovaj... Na početak je ovaj prihvatio to zvanje. Da. Znam, šta mu je što su miri ovoliko? No, verovatno je stiska, ne, da bude sigurno. Ne vidim druge, da. Pues otro debutante.